36. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević. Vlada i Odbor za kulturu i informisanje nisu prihvatili amandman. Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa ustavom i pravnim sistemom. Zoran Živković. Mislim da treba da sačekamo ministra. Ako se slažete. Ne moramo po poslovniku, zaista. Dobro, tu je državni sekretar, tako dobro. Da, izvolite samo. Suština ovog amandmana sa tekstom briše se je u tome da se isključi taksa za plaćanje TV pretplate kao način finansiranja javnih servisa. Evo i ministra. Zašto to tražimo? Ne samo što je bilo predizborno obećanje, nego i zbog razloga celishodnosti, što je danas popularna reč, mislim da je potpuno nepotrebno da se uvodi jedan novi porez, a taksa je porez, jedna vrsta poreza, na nešto što sa obrazloženjem da to garantuje nezavisnost javnih servisa. To ne garantuje nezavisnost javnih servisa. Pravosuđe se finansira iz budžeta direktno, pa to ne znači da nije nezavisno. Ili ako nije nezavisno, teško da je finansiranje razlog za nedostatak nezavisnosti. Prema tome, imali smo duge vremenske periode u modernoj srpskoj istoriji kad su se javni servisi finansirali direktno iz budžeta, pominjem ponovo 2001. 2004. godina, bez bilo kakvog uticaja ili sa vrlo malim uticajem, uvek ima nekog uticaja, vlasti na nezavisnost tih medija. Svi se, mislim, slažemo oko toga da je to bilo neko zlatno vreme nezavisnosti javnih servisa. Drugi izvori finansiranja, pre svega finansiranje iz budžeta je sasvim dovoljno da dođemo do toga da finansije budu dovoljne. I drugo, taksa koja je 50 evra godišnje puta 3,3 miliona strujomera. To je 165 miliona evra. A ja sam se konsultovao sa ljudima koji to znaju, da je za finansiranje oba javna servisa dovoljno manje od 80 miliona. Šta će onda onih 85 još? Imam još 10 amandmana na tu temu, pa ću dalju argumentaciju da nastavim na tu temu, ali mislim da nema razloga da ulazimo u tu zamku, da je to nekakav običaj Evropske unije. Tačno je da tamo postoji i taksa kao rešenje, ali postoje i države gde nje nema. Vlast je odgovorna za to da mediji budu nezavisni. Ali isteklo vam je i onih par sekundi dok sam ja još malo pričala, tako stvarno smo mislite bili za ovaj amandman. Dve minute i plus 15 sekundi koje ste imali i to je to. Isteklo za ovaj amandman. Apsolutno, sve smo se razumeli. Znam ja da imate.